A još da ga prekinem? Ne mogu da stisnem pauzu. Hoćeš da otvorim ja vrata? Ne. Od terase? Može, može. Ma tako da ja tamo uzem. Sad ćete se videti, ali dobro, ostanite tu. E, ako nećete da se vidite na snimu. Aj, dobro, samo vam se... Možete proći. Idemo gore. Možete ugasiti posto sredstva? Važi, važi. Kaže, kada je to ključno ovdje na središtu? Sve sam uhvatio, ja sam mu još ovako da završim.